E sad ćemo čut koje su Karlove posebne sposobnosti. Karlo! Šta ti to možeš? Pusti mi, vidiš da gledam, nemoj me snimati kad ti kažem. Pusti mi kameru, reci mi šta možeš kod Eva. Ti da ne gledam. Pa makni se! Za posebne sposobnosti? Kamere. E, Karla, Karlo. Dobro, evo, ja mogu tri mjeseca bez Karlova. Snimljeno. Ne, čekaj. Idemo se kladiti. Kladit ćemo se, ali čekaj. Kamion dobiješ. Šta ćemo kamion? Kamion pun Karlovačko. Ako izdržim tri mjeseca bez Karlovačko, kamion pun Karlovačko je moj. Sjeci. Oklada je pala. Ajmo mi nazdraviti. Da, nazdravim. Oklada počinje sad. Ajde.